Ovde se potkrala jedna greška, ali više se odnosi na amandman na člana 25, jer prosto je neshvatljivo da protiv rešenja o zabrani obavljanja detektivske delatnosti ne stoji još jedna odredba koja kaže da žalba ne odlaže izvršenje rešenja o zabrani rada. Praktično, ministar može da donese odluku o rešenju o zabrani rada detektivske agencije, privatne detektivske agencije, zbog nekih propusta u radu, ali se kroz zakon nije navelo da to rešenje stupa na snagu odmah i da žalba ne odlaže izvršenje rešenja. Možemo doći u jednu situaciju toliko svojstvenu u Srbiji da praktično ministar donese rešenje da pravno lice ili fizičko lice na koje se rešenje odnosi pokrene žalbu i kaže ja ne prestajem sa ovom delatnošću dok god se ne reši u drugostepenom organu po mojoj žalbi. Mi smo ovde predvidjeli da žalba ne odlaže izvršenje rešenja o zabrani rada i mislimo da je to jedna dobra i pravilna intervencija kada je reč o ovom zakonu.